Broj poginulih u terorističkom napadu na koncertnu dvoranu u Kroku City Hall u Moskvi porastao je na 133, javio je Moskovski istražni komitet, ističući da se tokom raščišćavanja ruševina nailazi na tela stradalih. Povređeno je više od 140 ljudi. Odgovornost za napad preuzela je grupa Islamska država. Ukrajina kategorički negira bilo kakvu umešanost. Dok iz celog sveta, uključujući i zapadne zemlje, stižu osude terorizma i poruke saučešća ruskom narodu. U Srbiji je zasedao Savet za nacionalnu bezbednost, zaključak je da je situacija stabilna, ali utakmica Zvezde i ruskog Zenita večeras je pod značajno pojačanim bezbednostnim merama. Sve sumira Željko Veljković. Nedelja će u Rusiji biti nacionalni dan žalosti za žrtvama terorističkog napada u koncertnoj dvorani u Moskvi. Ugašen je požar koji je u dvorani i tržnom centru izbio, pošto su, po svemu sudeći, teroristi posle pucnjave aktivirali i eksplozivnu napravu. Čuli smo pucnje, pucnji su se nastavljali i nastavljali. Onda smo sišli u nekakvo prizemlje, u neku mračnu sobu i videla sam samo reč i izlaz koje svetli u mraku. Nismo znali da li da trčimo ili ne. Ko je tamo u mraku? Šta je tamo u mraku? Prvi ljudi su potrčali, vrata su se otvorila i videla sam da vode na ulicu. Muž me je zgrabio i izašli smo napolje. Ostali koji su nas pratili, otišli su na sprat ispod. Samo su hodali i pucali usput. Bilo ih je 5-6, samo su šetali i samo pucali. Nisu pucali uvis, nisu vrištali, nisu govorili svi lezite, ubićemo vas ili slično. Oni su samo hodali i metodično u tišini svakoga gađali. Zvuk je odjekivao i nismo mogli da razumemo šta je gde. Istraga traje, a potera za napadačima daje rezultate. Sada je glavno da se ne dozvoli onima koji stoje iza ovog krvoprolića da počine nove zločine. Što se tiče istrage i rezultata operativno-istražnih radnji, sada mogu da kažem sledeće. Sva četvorica neposrednih izvršilaca terorističkog čina, svi koji su pucali i ubijali, su pronađeni i privedeni. Pokušali su da se sakriju i kretali su se u pravcu Ukrajine. Tamo su, prema prvim podacima, imali pripremljen prelazak granice sa ukrajinske strane. Za napad je odgovornost preuzela Islamska država, a osim pravca bekstva, ništa drugo za sada ne ukazuje na eventualnu umešanost Ukrajine, koja takvu mogućnost odlučno odbacuje. Želim da budem direktan. Ukrajina nije imala apsolutno nikakve veze sa ovim događajima. Imamo sveobuhvatni rat sa Ruskom regularnom vojskom i sa Ruskom federacijom kao državom. I bez obzira na sve, za Ukrajinu će se sve odlučiti na bojnom polju. Iz celog sveta stižu poruke sa osećanja sa građanima Rusije, iz Bele kuće i podsećanje da je Amerika upozoravala na mogućnost terorističkih napada u Rusiji, ali je tada ruski predsednik to ocenio kao provokaciju. Svi smo videli izveštaje, snimke koji dolaze iz Moskve. Ne mogu mnogo da govorim o detaljima. Još pokušavamo da dobijemo više informacija, ali svakako treba sačekati zvanične podatke ruskih vlasti. Slike su jednostavno užasne i teško ih je gledati. I naše misli će svakako biti sa žrtvama ovog užasnog, užasnog napada. U Republici Srpskoj sutra je dan žalosti, u Srbiji je jutro posle napada zasedao Savet za nacionalnu bezbednost. Bez obzira na sve izazove sa kojima smo suočeni, imajući u vidu i situaciju u regionu i na Kosovu i Metohiji i teroristički akt u Moskvi i razne sukobe koje postoje širom sveta, bezbednosna situacija u Srbiji je stabilna. Postoji informacija da je jedan naš državljanin bio prisutan na tom događaju, ali nije prijavljeno da li je. Pošto je reč o, kao što znate, kulturnom događaju koji se odvijao u toj hali gde je bilo prisutno više hiljada ljudi. Ali nema naših državljana, znači, na spisku poginulih i povređenih. U Beogradu ispred ruske ambasade cveće i sveće, dok iz ambasade apeluju na Beograđane da se ispred zgrade ne okupljaju iz bezbednosnih razloga. Na beogradskoj Marakani večera se igra utakmica između Crvene zvezde i ruskog Zenita, a mere obezbeđenja tog meča podignute su na najviši nivo. Željko Veljković, Televizija Nova.